Živela umetnost, živela slobodna umetnost. Živeo ekstremni punk koji ima veliku budućnost. I samo se držite njega. On će izvući iz vas ono sve što je vama ljudsko, što je lepo, što je jednostavno, što je spontano, što je ljudsko na kraju. To i jeste punk. Punk ruši sve prepreke, sve granice. Ne dozvoljava nikakva pravila. I to je njegova suština. To je Baba Sera jako u pravu kada to kaže, da ona na punkerski način misli. Sigurno, i to je to. I tu nema nametanja. I u mišljenju treba slobode. Mišljenje mora da bude slobodna da bi mogla da uzleti. Što kaže Gorki. Večer. Ja, eto, završio sam sa tom mislim.